Neki kažu da je on ona, neki da je ona on, a neki da je ona baš ona. Konfuzno je. Rođena je 26. jula 1996. godine u Sloveniji. Završila je gimnaziju i upisala psihologiju, ali nije završila. Devojka koja je zaintrigirala javnost svojim pojavljivanjem i ulaskom u jedan reality show program. Devojka koja nema dlake na jeziku. Njeni epiteti su bezobrazluk, drčnost, seksipil, provokativnost i besramnost. Za nju kažu da je žena lakog morala. Ona javno govori o svim porocima i ne stidi se da prizna da je konzument raznih opijata. Ona objavljuje svoje snimke seksualnih odnosa i od njih zarađuje. Ne krije da je jako perverzna, da uživa u fetišima i skandalima, ali za sebe tvrdi da je veliki pacifista. Radila je kao model, radila je u pekari, ali naglašava da je njen posao da bude sponzoruša. Do sada je više puta ogolila svoje telo pred kamerama, a večeras će ogoliti i svoju dušu. Moj gost, Denise Dejm. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Stefane. Hvala na pozivu. Kako si? Odlično, mislim. Ovih dana malo pretresno. Sad sam se upravo vratila iz Skoplja, direkt na tvoju emisiju. I hvala. Drago mi je da sam ovde. Ovo je sjajna emisija, sjajni gosti. I jedva čekam da hvala. Dođem. I si gledala moju emisiju? Ja sam, naravno, gledala sam. I kako ti se čini? Vrh, mislim, legendaran je ovaj intervju sa Elektrom Elit, tako da pozdrav za moju drugaricu Elektro Elit. Pozdravljamo je ovim putem. Hoćeš još neko? Kako, kako? Ne znam kako, to ona najbolje zna. Kako, pa probaj. Probaj ti, Stefan. Pa ne mogu, ja nemam tolike grudi. Takarakarakarak. Ona ima još veće. Lepo, ja kažem, ova emisija obećava. Hoćeš da pozdraviš još neko ko je gostovao kod mene možda? Pozdravila bi... Pa neka oni mene pozdravljaju. Oni tebe, neka dobro. Oni mene pozdravljaju. E, slušaj, najava je bila baš onako oštra i žestoka. Pa takva kao sam ja. Jesi ti takva? Ja sam žestoka, pa videli smo, sve smo videli. Mm-hmm, jasno. Nemam ja šta da krijem. Mm-hmm. Ja sam iskrena, ja sam vjerovatno najiskrenija na estradi. Ja kažem za sebi iskrena budala. Pošto znamo da u narodu bolje prolaze oni koji lažu. Prodaje lažni moral i to. Mm-hmm. A hoćeš večeras da budeš iskren u mojoj emisiji? Uvek, naravno. I da li smijem da te pitam sve što zanima javnost? Pitaj sve. Ja ću odgovoriti oštro i žestoko, jel? Može još jednom. Ne može, ide ovo sve. Oštro i žestoko. Oštro i žestoko. Nemoj, ja te kućim srpski. Nemoj Čekaj, me blamirati, ti neću, Stefane. Ne, nemoj ti, me blamirati, ti Stefane. Ti preslatko pričaš. Slušaj, rekli smo oštro i žestoko. Oštro i... Dobro, okej, okay, ja ću me do tebe. Čekaj. Rekla je oštro i žestoko. Oštro i žestoko. Ne, bravo. Čekaj, još jedno. Ajde. Oštro i predajem se. Nema veze. Denise, si spremna za pretres? Spremna. Dobro. Poštovani gledaoci, kreće oštar i žestok pretres sa Denise Dejm. Denise, koje je tvoje pravo ime? Moje pravo ime je Denise. A koje je tvoje prezime? To je ime ko mi je dala majka obrođenju, ali Dejm, to sam ja sama smislila. To sam smislila još kad je bilo vreme Facebooka. Htjela sam nešto što zvuči više svetski, pošto ja sam već znala, ja ću biti zvezda. Tako da sam se odlučila da idem sa Dejm, kako me danas poznajete, Denise Dejm. A koje je tvoje pravo prezime? Pa ne bi ja u tome. Zašto? Zbog porodice i zbog rodbine, znaš, svi me se nekako blamiraju i odrekli su mi se mnogi, tako da ja bih ispoštovala, znaš, zbog privatnosti. Ipak mi to porodica krvni voda i ne bi. A kada kažeš da su se odrekli, mislim, da su se odrekli tebe, ko se odrekao tebe konkretno? Pa, rodbina me svakako ne prizna, ali ima, mislim, srce me boli kad pričam o tome, srce me boli, ali svi već znamo očuh, on je baš konzervativan. Mislim, cijela moja ta porodica izlazi iz neke konzervativne sredine, tako da sve što ja pričam, govorim, radim u javnosti, to je za njih sve tabu tema, znate, ja ih nekako razumijem ovde, ovde u Koliš utiče na njih i ne bi da ih previše ja ističem sada.
A jesu se odrekle tetke tebe? Jesu se odrekle ujne, ujaci, neka... Ko je konkretno, kad kažeš odrekli tebe, ko je se odrekao? To me baš zanima. Pa ja kažem, ja imam samo majku. Ja imam majku, majka me podržava, ona neće nikad da se me odrekne. Ona je ponosna, mislim, očita mi neke stvari, kako da ne, i boli je srce, i ja i pravim probleme, žao mi je zbog toga što je šokiram, ali majka je majka. Ali ako si svesna da praviš probleme svojoj majci i da ju sve to priređuješ i da se ona toliko sekira i brine, zašto nastavljaš to da radiš? Takva sam kakva sam. Ja sam dama liberalnih shvatanja, ja imam drugačiji pogled na svet i ja to ne mogu da promenim, ja sam iskrena. A jel kažeš sebi, boli me srce, ti sama kažeš boli me duša i srce zbog toga, jel tako? Pa žao mi je, žao mi je, stvarno mi je žao. A jel možeš naprijed da kažeš, ok, mama Anita, ja više neću tebi da priređem ovakve stvari? Baš sad upravo malo nazad je se skoro šokirala kad tu gledala neke napise, ova slovenska starleta bila sa ovakvim ličnostima, malo se preplašila, tako da ja bi ispoštovala svoju porodicu i ne bi previše pričala o tome. A da li te očuk zove? Nemamo kontakt. Nemate, jel? Nemam, nažalost. Ali bi voljela da imate kontakt? Pa, on je bio tu za mene kad moj otac nije bio, otac me napustio rano, tako da imam ja lepe uspomene na njega i naravno da bi voljela da popričamo i to, ali on ima posao kao učitelj na školi, znate kako je to. Ne može on da podržava sve to što ja radim. A kada već pominješ da te otac napustio, kada je te napustio otac? Ja sam bila još dete, nisam imala kontakta previše sa ocem do nekog tinejdžerskih godina. Bila sam sa samohranom majkom, moja majka je čistačica, živjela smo na plati čistačice. Bilo je teško, bilo je vrlo, vrlo teško. Mnogo toga sam ja preživjela, ali nekako pronašli smo kontakt sa ocem kad sam počela da se bavim sa modelingom. On je tada živeo u Zagrebu i često me zvao da dođem ja tamo da pokušam kao model. Čak je rekao, ako ne uspeš kao model, pronaći ćemo ti bogatog muškarca, ali danas sam ja taj bogat muškarac. Ali nažalost, pa je umro tragične smrti godine 2016. Pao je u komu i nikada više se nije probudio. Ako bi se probudio, bio bi bilka, tako da mi je stvarno teško u toj temi. A je li ostalo nešto, Deniz, što nisi rekla svom ocu da si želela? Jesu ostale neke nerazjašnjene stvari između tebe i tvog oca? Pa naravno, bih htjela da se to malo drugačije izdešava. Uopšte, da me možda ne napusti, znate, pošto meni je to pustilo neko glad za pažnjom, da sam ja nekako uvek tražila neko to očinsko figuro, očinsku ljubav. I u nekih svojih muškarcih sam nekako tražila očeta i to. Tako da, to je na mene napravilo veliki utjecaj, to da sam živjela brez tate, tako da ja se često zapitam kako bi bilo kada bi bio on uvek od meni. A šta bi mu rekla sada, možeš? Nadam se da je ponosan na mene. Da ako je, ne znam gdje, da gleda me sad od negde i misli si, evo, pa to je moja čera. Ja sam, mislim da sam se, više sam po svom ocu nego po majci. Moj otac je bio onako bahat, volio je da živi luksuzan život. Kao i ti sada. Pa da, imao je neke firme tamo, vamo, uvek je živao brzi život, tako da mislim da sam se ja po ocu uzela i da bi bio vrlo ponosan na mene ako bi mogao da me vidi. Da, dobro. Radila si u pekari? To je bio moj prvi posao. Šta si radila u pekari? Prodavala peciva?
prodala burek, nisam ja ga pravila, to ne znam. Ja sam baš loša kuvarica. Ali to je bio vrlo, vrlo naporan posao. Ja sam trebala da se probudim u 4 ujutro, da stojim tamo na nogama 8-9 sati. I ja tamo razmišljam, nije taj posao za mene. Ja sam mislila, ja sam zvezda, ja trebam da idem u svet. I počela sam se da se bavim modelingom u to vreme, ali nekako nisam dovoljno zaradila od modelinga. U Sloveniji ne može da se to dosta zaradi, pa čak ja sam bila zaštitno lice Subrine, to je velika, velika firma sa stoletnom tradicijom, ali nema tu novca, iskreno nema novca, tako da sam uzela još posao i radila u pekari. Naravno, nisam dugo izdržala ja tamo. I onda ja sam razmišljala šta bi sa sobom. Ja sam tada na Instagramu kačila neke svoje ti modeling slike, naravno privukle su puno pažnje i privukle su pažnje nekog jakog Amerikanca. Kako se zove taj Amerikanac? Ne smijem da pričam, znači ja sam potpisala non-disclosure agreement. Znači to da ne smijem da pričam šta se je dešavalo između nas i to. Jak je on, baš je jak muškarac i može svašta da se desi ako previše ispričam, tako da neću njegovo ime. Njegovo ime će ostati nepoznato, ali naravno ću pričati malo u tom odnosu. Ipak je bio to odnos koji je obeležio mene, mislim. To je početak negde, neke tvoje nove karijere, novog života. Pa to je bio skroz novi život, zamislite si. Ja, djevojka iz siromašna, radila u pekari i onda preko noći ja se odlučim, ja ću sada da idem u Ameriku, da upoznam tog muškarca i promenio mi se život, obratio mi se sve na glavu, zamislite. Da. A kada kažeš siromaštvo i kada kažeš da ste živjeli u siromaštvu, je li bilo trenutaka kada zaista niste imali da jedete? Pa majka se vrlo, vrlo se je trudila da smo imali sve, da mi pružila, čak uzela 2 posla, 3 posle da je radila. Ja sam bila zato često sama kući, ali ja to poštujem, ja poštujem svaki posao. Poštujem od čistačice do prostitutke pa do predsjednika. Svak posao je častan posao. Ja se ništa ne stidim, ali naravno, kad sam bila mlađa, dosta je bilo sa strane drugih deca, su me, kako se kaže? Pa malo su te zadirkivali, malo su te... Ja? Da, teško mi je bilo, teško mi je bilo detinstvo. Omalovažavali su te. Omalovažavali, da. Jasno. Dobro. Za tebe kažu da si devojka lakog morala. Zašto to ljudi misle? Pa OnlyFans imam. Svašta nešto se tamo izdešava. Čekaj, kada si ti odlučila da negdje u neku ruku da prodeš svoje telo, kako je reagovala tvoja majka Anita? Šta kaže? Jer kaže, ćerko, nemoj to da radiš, nije to dobro, nemoj to da radiš. Pa svi na neki način prodajemo svoje telo. Ali konkretno tako ti? Tako ili drugačije. Ja sam već prije toga sam se slikala za Playboy. Imaš naslovnu stranu Playboya? Imam. Jel' tako? Kako si slikala tu? Jel' to si bila skroz naga? To je bilo, videle su se grudi i to. To je bio neki početak. To je bilo jako glamurozno slikanje. I tako pa sam ja započela. Pa ti si dobra ako je početak Playboy. Pa ja uvek počnem na jako. Najvećim vratima. Uvek. Samo na velika vrata. Dobro. Deniz, da li si bezobrazna? Pa svako ko je otvori neki video na OnlyFansu to kaže. Jesi drčna? Imalo je trenutaka kada smo... Pa jesi, imalo je trenutaka kada smo vidjeli u reality u kom si bila, da si imala trenutke kada si baš bila drčna. Bila si oštra. Pa, znate kako je, ja sam inače stepski vuk, ja volim da provedem vreme sama i ja se teško se snalazim u prostorima gdje ima puno ljudi, tamo imalo puno ljudi i ja sam drugačija, naravno, svi su nasrnuli na mene, pa sam, trebala sam da se odbranim. Jasno. Trebala sam.
Seksipilna si. Pa vidite. Dobro. Provokativna i besramna. Dama bez blama. Dama bez blama. Da. Jel tako? Dobro. Kad si imala prvi seksualni odnos? Pa to je bilo jako, jako kasno. Znate, mene je očuh zatvorio. Cijelu gimnaziju sam bila zatvorena u kući. Nisam smjela da izlazim. Samo je bila to škola i vrati se kući. Škola, kuća i to je tako. I ništa od toga. Nisam imala ništa dosta od tinejdžerskih godina. Tako da moj prvi odnos je bio tek kad sam imala 19 godina. Mm-hmm. Da. Jel to, reci mi, jesi bila nekad iskreno zaljubljena da si voljela do koske? Kako da ne? A jesi bila povređena u ljubavi? Pa ja sam bila. To je bio taj Amerikanac o kome smo upravo pričali. On je bio malo stariji, imao je 60 godina. Ali dobro, ja sam u njemu vidjela oca, ja sam njemu vidjela oca i kako se on brinuo za mene, kako mi sve pružao i pažnju i sve što mi trebalo. Ja sam se u njega zaljubila čak prije smo se mi upoznali. Ti si u stvari vidjela negdje očinsku figuru, je li tako? Dobro. Da. Da li si u svakom sljedećem muškarcu tražila negdje očinsku figuru? Pa ja posle toga dugo vremena uopšte nisam tražila neku vezu. Ja sam bila duboko povređena i zato sam i imala neke kombinacije, neke švalere. Do sad, do uskoro. Sada sam izašla iz neke veze koja je bila moja najduža veza, moja najduža monogamna. Mislim, ja ću tvrditi da je bila to monogamna veza. Dobro. Dobro. Reci mi, da li si nekada u životu preživjela neku vrstu nasilja? Da li te nekad neko zlostavljao? Pa mislim da svaka žena, nažalost, proživjela dosta nasilja. Vidimo sada u medijima šta se dešava, kakve monstruozne stvari rade muškarci nad ženama. I ja sam proživjela svašta nešto. Šta si preživjela, Denise? Pa bilo je i psihičko nasilje, više manje od, teško mi je sada o tome, ja ne volim da pričam, ja ne želim da sam žrtva, ja želim da sam borac, da mene narod vidi kao neku borku koja se zauzima za pravice žena. Ja sam mogla da uđem tamo u reality, da izigravam žrtvu i sve to. Ali... Jasno, ali to je opet negdje deo tvog života. I ovim putem želimo da apelujemo stop nasilju u svakom mogućem. Naravno, trenutku. Svakom mogućem smislu. I smislu. Već moj outfit kad sam ulazila u najgledaniji projekat Zadrugo, je bio na to temu no, znači ja sam napisala no, no means no, ne nasilju nad svaku ženu, ja osuđujem svaki vid nasilja, pa budi to fizičko, psihičko, ti si seksualno. Imala, ti si imala psihičko nasilje, jesi imala i fizičko nasilje i tu ćemo završiti tu priču. Nisam. Jesi iskrena sada? Iskrena sam sada. Niko nije na sreću nasrnuo na mene, ali vidim to se sada dešava. To se sada dešava. Moju drugaricu Natašu Šavio je bukvalno unakazio. E, ajde sada se na tu temu nadovežemo. Mislim, ovo jeste pretres, idemo s teme na temu, to tako jeste tip emisije. Reci ti meni, kako ti komentarišeš to ovo što se desilo Nataši Šavi? Zajedno ste bili na rođendanu kod Takija Marinkovića, jel tako? I tu ste se jako lijepo i dobro proveli ono što smo mogli da vidimo u medijima. A reci mi, kako komentarišeš to što se desilo na Nataši? Jesi se čula sa Natašom? To je užasno, monstruozno ponašanje. Ja se nadam da taj Karić, taj ženo mrzac, ja njega ne mogu očima da vidim. On je već jednom skoro nasrnuo mene u Zadruzi, ali onda shvatio, evo, kamere su tu. Tako da mislim da je on samo jedan iskompleksiran patuljak koji leči svoje frustracije nad lepim, visokim ženama koje ne može da ima. A jesi se čula sa Natašom? Pa Nataša, želim joj sve najbolje, naravno, popričale smo i ja sam tu uz njom.
Kad ste se čule posljednji put? Posljednji put smo se čule posle rođendana Takijevega. Htjela smo neku saradnju da napravimo za taj naš OnlyFans. Ona isto ima OnlyFans, planirali smo to, sve smo se radovali kako ćemo to da napravimo, neki haos, a onda nažalost pa se desio taj tragičan događaj. Dobro. A reci mi, Deniz, da li bi mogla sada da pozoveš Natašu Šaviju, da vidimo kako je? Pa ja ne bi sada joj da je nekako uzburjam, da je uznemiravaš. Da je uznemiravam, stvarno. Mm-hmm. Meni je žao, ona je sad u bolnici, ona trpi, on njoj sve boli, jedva priča, ne mogu ni da gleda na jedno oko, tako da ja sad ne bi je uznemiravala. Dobro. Deniz, reci mi, što se tiče tvog ulaska u reality show program, tu si napravila ozbiljan haos i ozbiljnu ludnicu u svemu tome, u celoj toj igri. Mnogo se o tebi pisalo, mnogo se o tebi pričalo, iznosile se istine i laži, je li tako? Samo istina. Samo istina? Samo istina. Znači, čekaj, je li sve što piše o tebi je istina? Mislim, ja sam iznosila istinu, a to što su oni prenijeli, ja se time ne bavim. Ja nisam, ja mislim da sam par puta samo nešto demantovala i to više manje zbog dečka koje me naprosio, ja se ne bavim demantima dok ne napišu da sam ja nekoga ubila, ja neću to demantovati, ali naravno sad kad me pitate, ispričat ću vam svoju stranu. Ajde. Da te pitam. Pito je, slobodno, Stefane, udri, samo udri. Idemo. Filip Car i Deniz. Ja to ne pričam. Kako? Ja to ne pričam. Kaže, Stefane, pucaj, pitaj i ja... Pa gledaj, ne možeš to ovako damo da pitaš. Ja sam trofeja, sa mnom se muškarci hvali. Ja da se hvalim sa bilo kakvim muškarcom ne dolazi u obzir, neka se oni hvalu. I da ja slučajno kažem, bila sam sa njim... I onda on demantuje to kao je to rekla ova Čaprička, da se ovako ponizim ne dolazi u obzir, ja sam trofeja. A ti si trofeja, ok. Pa vidimo. Šta? Pa vidi se. Mm-hmm. Dobro, ok. Ajmo onda, Stefan Mihić. To smo vidjeli, to ne možda mi kažeš sad, nismo vidjeli. Ja naravno toga ne mogu da demantujem, narod je sve video, kako kaže Stefan Mihić. Jeste, narod je sve video. On je gostovao skoro kod nas na televiziji i rekao da si ti jedna zaista osoba sa ozbiljnim stavom i da si jako inteligentna osoba. E, pa hvala Stefanu na lepim rečima, pozdrav za njega, ja sam njemu... Vrlo, vrlo zahvalna. Mm-hmm. Kako komentarišeš to što ste imali seks pred milionima gledalaca? To se je iskazao za baš dobar potez, znači... I se kaješ zbog toga? Nikako. Ja se za te erotske odnose ne kajem, ja se kajem samo za neke svoje poruke koje sam... Da sam to stvarno blanda sam deca me gledaju, to je loš uticaj, ali erotika ne, to meni nikako nije tabu. I ta seks iz mržnje, pošto to je bilo iz mržnje, znaš, mi smo si baš suprotne ličnosti i on vređa te žene, loša filozofija i to sve. To je meni mnogo donijelo. Meni je tada OnlyFans toliko narastao da sam ja posle kupila stan u Beogradu za te pare, tako od čega si kupila stan u Beogradu? Od OnlyFansa. U ovom mjesecu kada se je desio taj odnos ispred kamera u toaletu, mislim nastavilo se kasnije u garderobero, bile su još žešće scene i hvala Bogu nisu to prikazali, hvala Bogu za moju majku. Ali taj odnos stvarno tada ovaj mjesec mi porasao OnlyFans, toliko se pretplatilo ljudi da ja sam mogla slobodno da kupim stan u Beogradu zbog toga. Tako da hvala još jednom Mihiću, može da se oglasi na kafici kod mene, ali
Ja pijem samo Starbucks. A dobro, jesi mu nešto kupila, makar od tih para, jesi nešto... I on je učesnik toga doprineo negde tome. Pa iskreno, mogao je i on da bude pametan i da uradi neki biznis kao ja. Ja sam ušla u taj program sa jednim ozbiljnim biznis planom. Meni je bila sva svrha učešća da ja ispromovišem OnlyFans. Ja nisam reality igrač. Meni život ne zavisi od ovih honorara, koliko ja dobijem, koliko ja ne dobijem. Meni je dovoljno da se mi pretplati, ne znam, nekih 10.000 pretplatnika. Koliko ti sad imaš pretplatnika tu? Mnogo, mnogo imam. A šta radiš ti tamo? Svašto. Tamo ima svašto nešto, ima za svaki fetiš. Ja nemam tabu teme, meni su svi fetiši okej. I tako da ja preporučujem, ako nekoga zanima, neka se pretplati. Pretplata je samo $5, to je jedan Starbucks, to nije ništa. I da možete da gledate, ja imam materijala od 2019. godine na hiljade slika i snimka. Vrlo se vam isplati. Hoćeš da ti dam free trial? Daću ti besplatno, samo me reci mi kasnije. Ćemo se dogovoriti. Kako se zoveš? Jao, Bože. Čekaj, Denis. Branko. Reci mi, šta? Će dobiti na tanku. Šalim se. Čekaj, Denis. Da li smatraš da je to što ti radiš tamo, da je to bizarnost? Kakva bizarnost? To je erotika. To je erotika? To je ljubav. Ljubav? Mislim, dobro. A šta sam za tebe očekao? Ajme onda napravi razliku između bizarnosti i fetiša. Pa... Šta je po tebi bizarnost, a šta je fetiš? Za neke je nekoga bizarno. Za nekoga je food fetiš bizaran, ali meni je to sasvim normalno. Dobro, okej. Okay. A reci mi ti ovako, šta si radila od estetskih operacija na sebi? Ja ništa nisam radila. Grudi nisi radila. Ne, iskreno, ja samo sam se malo ugojila. Ali vidite, ja imam baš estetska inteligencija. Znam kako da se obučem, da istaknem svoje atribute. Malo je čak tu i highlighter, ali to je samo malo višak kilaža, znate, ja sam sada izašla iz veze. Čekaj, bre, ajde, ej, slušaj, pričamo iskreno. Iskreno? Čekaj, koliko si visoka? Ja kažem otprilike 2 metra. 2 metra. Sa štiklama 2.15. Može i 2.5 ako želite. Može da. Dobro. Okej. Okay. Reci mi, koji broj cipela nosiš? 42. Tako da ako se neko pronađe koji želi da mi kupi neke Louboutins, 42. Evo, ako gleda to neki fetišist na štikle, može slobodno da mi kupi. Okej. Okay. Muškarci na tebi vole tvoje dugačke noge. Dugačke noge, ove neke bujne atribute. Slobodno ti ustani, pokaži nam kako izgledaš. Slobodno? Da može kamera. Može, da tu je kamera, celo. Sve će kamera da uhvati. Pa da, eto. Pogledaj ti koliko su ti duge noge. Ko Snežana Babić neki? Ne znam ko je to, ali moje noge su, samo noge su mi više od metar i 20. Metar i 20. Tako da, to su najduže noge Balkana. Najduže noge? Kako da ne, ja si vidio ko ima duže noge nego ja. Pa ne znam, kažu za ovu Sneki Babić. Ko je to? Ko je to? Pa ona pevačica. A? Ne znam, on neka nebitna osoba izgleda. Ne znam. Okej. Okay. Denis... Nisam čula nikad. Okej. Okay. Prvi put čujem. Koga ne možeš da gledaš na estradi? Stefan Karić. Dobro, još? Ajme, nabroj se. Pa, ja sve te nasilnike, ja ne mogu... A koga ne možeš, na primjer, sa estrade? Koga ne možeš od pevačica? To me zanima mnogo. Koga od pevačica ne možeš da gledaš? Pa, meni... Ja nemam nikakvih zamerka. Više imaju druge zamerke prema meni. Znači, ti apsolutno sve pevačice voliš? Pa, nije baš pevačica. A šta je? Više pevačica u pokušaju. Ko? Videla sam da se je sad nešto izbacila. Miljana Kulić. Dvorsku ludu iz Niša. Ne mogu da je. I ona je nasilna, tako da... Ja ne podnosim nasilje. Čak prema meni bila nasilna u zadruzi. Ne mogu da vidim.
očima. Uh-huh. A reci mi, ko ti je najzgodniji frajer na estradi? Najzgodniji frajer? Ko? Tu misliš od... Aj, ko ti je od pevača najzgodniji? Ko ti je onako frajer? Pa Nući. Nući mi je baš ono frajer. Jel bi volila s njim da imaš nešto? Možda duet. Dobro, okej. Okay. A reci mi, si bila sa pevačima? Si imala neki odnos sa pevačima? Imala sam, kako jesi. Da ne. Uh-huh. Koliko ti je najstariji pevač? Koliko ima godina? Pa, uf. Sada kad dodam godine, tačno ćete znati u kome se radi. Pa tako nećemo, da. Kako ćemo znati? Znate ćete. Pa dobro, otprilike, koliko ima godina? Pa preko 40. Preko 40. A je li imao preko 56? Znate, ja sam baš loša sa godinama, iskreno. Ovdje na estradi niko se ne zna koliko ima godina, pošto svi vole da se sunče ide u solari, mm-hmm. tako da stvaraju bore, a ja ne bi nikoga da uvredim, mm-hmm. pošto izgledam mm-hmm. možda mnogo stariji nego jesu. A vidite, ja sam jedina koja brine o svojoj koži, imam beoten, znači... Dobro. Znači, bila si sa pevačima? Pevačima. I si bila sa narodnjacima? Oni teški narodnjaci, oni, što pevaju dvojke. Što se smiješ? Pa, nisam izlazila možda. Jesi bila sa glumcima? Sa glumcima... Erotskim glumcima. Jesi bila sa ovim filmskim glumcima? Sa njima nisi, ja. Pa ne poznajem ne baš poznaš. Neki glumci. A dobro, a sa kojim glumcem bi ti žela da imaš nešto? Ovim našim glumcima. Sa našim glumcima? Aha. Pa iskreno ne poznajem. Ja ne poznaš? Ja jedino poznajem ovaj koji je bio u zadruzi sa mnom, Sale glumac. Ne bi baš sa njim. Aha, dobro, okej. Okay. A reci mi, Denis, sa političarima si bila? Jesam. Stvarno? Što kažeš tako jesam? Pa bilo je vrlo, vrlo žešće. Sa kim? Sa nekim političarom. Ja. Sa kojim? Ajde kaži. Ne bi ja to nikada je odala. Denis, što? Diskrecija. Denis, diskrecija. Neću ja da drukam. Neću ja da drukam muškarce sa kojima sam bila. I ko su najbolji? Koji su bolji, pevači ili političari? Pa političari, oni, znate, pošto trebaju da budu baš dominantni u svom poslu, tako da su vrlo često baš submisivni u krevetu sa mnom, tako da meni je to baš zanimljivo, ja sam dominantna žena. Okej, okay. Da li te nekada privodila policija? Pa nisam imala, skoro sam imala probleme sa policijom, ali hvala Bogu pa sam... I šarmirala policajca, tako da mi je dao samo obaveštenje. Tako da hvala ti, ovi koji je to bio policajac, javi se mi i ti će dobiti besplatno. Aha, čime si ga šarmirala? Grudima ili? Vidite. Aha, dobro. A reci sad ovako ti meni, koliko kubika ima u tvojim grudima? Ovdje nema ništa. Sad si slagala, znači žestoko. Malo sam se ogojela, iskreno. Sada sam bila u vezi. Deniz? U vezi sam bila i dečko kuvao mi je. Ja mislim da je ovo prvi put da večeras Deniz laže. Istina. Istina? Ja neću da budem zaštitno lice za nikakve estetske korekcije. Ne, treba ja da budeš. Ja sam istopila sve filere, sve budalaštine koje sam radila. Vidimo se da je to baš opasna priča estetske korekcije. Ponekad se nešto ponesreći, ljudi se bore za život, kad ide nešto pogrešno, vidimo Tamara Đurić, Miljana Kulić, tako da ja stvarno to ne radim. Kod mene je sve prirodno, ja samo negujem svoju kožu i brinem o svom izgledu, jedem zdravo i to je to. Dobro. To je to. Jel sada živiš u svom stanu ili si podstanar? Sad prodajem ja svoj stan u Beogradu. I?
I ne znam gdje ću. Sad imam u mislima neka putovanja, prvo idem za Pariz, onda idem... Pa da ćeš idem... da živiš Denica ako prodaš stan? Vidjet ću. Još odlučujem, ali trebam da priznajem, Beograd ima posebno mjesto u mom srcu. Mm-hmm. Dobri su ljudi, predivni su ljudi, mm-hmm. lepo su me prihvatili, tako da... Dobro. Reci mi, sa kojom pevačicom nikada ne bi mogla da popiješ kafu? Sa kojim pevačicom? Mm-hmm. Možemo samo malo pauze. Pa ajde, ne znaš neku pevačicu. A hoćeš to da staviš? Ovo, sve ovo stavim. Nemoj! Pa dobro. Nemoj! Čekaj, jer bi popila kafu sa... Ne znam, ajde da ne nagađam sad ja. Ajde. Pa ajde, ne znam. Ne znam, jel bi popila kafu sa, na primjer, Jelenom Karleušom? Što da ne? Dobro, a sa kim ne bi popila kafu? Pa sada baš, ne znam, možda neka, što ja znam, neka, recimo, ova Sara Jo, Sara Jo, ne znam što je, nekako... Sa Sarom Jo ne bi? Nije mi baš simpatična, nekako nema mi ovaj faktor X, samo se nešto trudi malo, previše se trudi, a na kraju izgleda kao nekih 5 eura. Tako da ne bi baš imale ništa da se razgovaramo. A što izgleda ona kao 5 eura? Pa takvi su i stylinzi. Tako nešto se trudi, ali izgleda mi baš jeftino. Uh-huh. I ko ti još jeftino izgleda? Pa ne znam sa. Ok, dobro. Reci mi ovaj... ovako joj, koliko ovdje ima nekih pitanja. Bože. Zašto privlačiš problematične momke? Stvarno ne znam, ja mislim da je to sasvim slučajno, gledajte mene, ja privučem dosta pažnje, ja sam žena od 2 metara, ja imam neki taj specifičan izgled, iznosim svoj stav, glasna sam, tako da ja privučem pažnju svakako, ali naravno u nekih milijun ljudi pronađe se i neko koji je malo negativan. Kako mišljenje imaš o Sofiji Uni Manić? Ja ne znam ko je to. Dobro. Ok. Reci mi, za koliko novca bi ti, na primjer, se slikala apsolutno gola? Pa ja to već radim. Mm-hmm. I koliko je na to? Na svojoj stranici. Kad smo već kod tog Olimpensa i toga, reci ti sad meni ovako. Da li ti misliš da ti radiš ispravnu stvar? Da li ti misliš da je lepo to što ti radiš? Pa to je samo erotika. Uh-huh. Ja se ne tučem tamo, ja se ne svađam, ja ne plujem nikoga. Ja ne radim negativnih stvari, nikoga nisam ubila. Ja samo pokažem svoje telo, to je sasvim prirodno. Ja nikoga... niko nije primoran da se uključi na moj sajt. Svako ide tamo pošto želi da vidi mene, želi da vidi moje bujne atribute. Mm-hmm. A reci mi, jel ti daješ dobar primjer mladim ljudima? Jel daješ dobar primjer uopšte narodu koji te, za tebe zna, koji te prati? Jesi ti dobar primjer za njih? Jel ti radiš dobre stvari koje oni mogu da vide? Pa oni mogu da vide jedno iskreno, da sam ja jedna iskrena žena. To smo svi vidjeli. Pa ako to nije dobar primjer, onda ne znam. A da li je dobar primjer taj tvoj OnlyFans, te tvoje fotografije, te tvoji video snimci? Pa ja nikomu ne pravim škodu zbog toga. Nikome. Čak ja svima koji zarađuju sa mnom lepo, baš lepo. I svima koji gledaju snimke je baš lepo. Ne znam šta je to ružno. Ja se ne tučem. Ja ne ponizujem nikoga, mislim, osim ako oni žele. Ti si pristalica poligamije negde. Znači, to je negde više sa ljubav sa više partnera. E, pa kako kome prija. Koliko sad imaš partnera?
Sada imam puno švalera, sada imam jednog sponzora opet. Opet sam išla u te vode. Što da ne, što da ne. Svaka inteligentna žena ima nekog jakog muškarca i sačuva svoje pare. Čekaj, što se ne zaljubiš i udaš se i završiš sa tim sponzorstvima i sa tim stvarima? Sa kim da se udam? Pa da se udaš za nekog. Aj, vidjet ćemo. Ja još biram. I još biraš? Pa gledaj me, lepa, mlada, zgodna, mogu da imam svakog, želim, naravno da ću sve isprobati prije da se odlučim ko zaslužuje mene. Šta ti kažu ljudi kad te sretnu? Kažu, pa u stvari iskreno, svi misle kako sam ja bahata, bezobrazna, onda me vide pa kaže pa ti si pravi anđel, ti si dobra, ti si neiskrivljena duša. Mislim, čak sad u studiju svi su se složili sa time. Ja sam jedna dobra žena sa velikim srcem. Ja bih rekao da si ti jedna jako seksipilna žena sa zlatnim srcem. E, hvala Stefane. Ali boga mi, ta seksipilna žena sa zlatnim srcem, ona obožava erotiku. Tako je. Da, dobro. Reci mi, Deniz, koliko si najviše novca imala kod sebe? Pa ja ne nosim novac, ja sam plastična. Mislim, jedino što je plastično na meni je moja kreditna kartica. Znate, ja to sve legalno zarađujem, tako da mi sav novac mi ide na karticu. Tako da sve. Ja ne nosim para kod sebe. I koliko ti imaš novca na kartici? Uf, dosta, ali ja ne bi zalazila sada u cifre. A koliko? Koliko ti? Pa mora mi kažeš nešto. Koliko je to novca koliko ti imaš na kartici? Ne mora na kartici. Koliko je novca koliko si najviše držala u rukama? Držala u rukama? Da. Pa mnogo sam... mnoge velike stvari držala u rukama. Ali... Meni su sponzori baš puno novca, puno poklona su mi dali. Šta si najvrednije dobila? Pa mislim da je to bio neki, kako se kaže, fat transfer. Na poklon sam dobila od nekog hirurga i koje vredi nekih 10.000 eura. Da. Jel šalješ novac svojoj mami? Naravno. Koliko pošalješ novca mami? Ja koliko treba pošaljem i volim da kad se vidimo da mogu da je počastim, da je negde vodim i nadam se da ćemo ići na neko putovanje uskoro, da mogu da je počastim. Ništa lepše kad možeš da vratiš nazad roditeljima, da im kupiš nešto što ne mogu da si privušte. Ništa lepše. I baš sam sretna da imam tu mogućnost. Da. Imaš rođenog brata? Imam. Baš je sladak, mali. Kako se zove? Osnovna škola. Ne, sada stvarno ne bi da kažem ime zbog, znate, svih stvari. Dobro, koje su pošto je privatno, samo pitam. Izdešavale, ali sladak je, puno se volimo i ja dočekam da ga vidim kad budem u mogućnosti. Jer šalješ njemu novac? Njemu šaljem novce, znate koje novce ove u igricama. On voli da mu ja pošaljem, da mu kupim neke novce za igricu gdje on može da troši to virtualno. Naravno, ja to sve kako on želi. Reci mi, na tim tvojim videosnicima, na tom OnlyFansu i tim čudima, ti imaš tamo neke razne poze. Možda mi pokažeš neku pozu koja je tebi onako ostala u sećanju, na primjer za fotografiju ili nešto? Kako pozu? Pa neku pozu, kako to? Da častiš malo i moje gledalce. Ako sad nešto pokažem, treba ću te cenzurisati. Šta? Treba ću te cenzurisati. Cenzurisat ćemo, pa ja moram. Kako? Slobodno? Sada bi... Više na mom onlyfansu.com tretame. Tako, jel? Pa slobodno. To ćemo posle u backstage-u. A može makar noge da vidimo. Kako da ne? Kako da ne? Evo, pogledaj ti te noge. Ove, 2 metra duga, mislim. 2 metra? Najduže noge. Kolika ti štikla sad?
Mislim da je to nekih 10 centi. 10 centi? 10 centi. Louboutin. Mhm. Au, dobro. Dokle misliš ti da se baviš tim poslom? Dok budem mogla. Sada je u pitanju ozbiljna lova. Ja bi bila stvarno glupa ako sad završim. Koliko ti zaradiš dnevno? Uf. Dosta. Koliko je to dosta? 30 evra. Pa to je možda za neki doručak dosta. Čekaj, pa nekom je i to mnogo, Denise. Pa da, nekom je to mnogo i sad su baš teška vremena, znate. Ljudi rade, roditelji rade dva posla da mogu da izdržavaju decu i narod bukvalno nema za lep, tako da meni je stvarno degutantno da bi se ja Ma sad bahatila. Ma koliko ti zarađaš dnevno, to moraš da mi kažeš. Mene to zanima, pa zanima. Pa dosta za sve moje potrebe. Koliko? Je li to 50 evra? Ali znaš kako je... Čekaj, je li to 50? Dobra, nije, okej. Okay. Je li bude tu, na primjer, hiljadarka? Dnevno. Pa 50 mogu ja da dobijem za minut. Za minut? Pa znaš kako je? Ja volim OnlyFans, gotovo bre, zbog toga. Stani, ja ukačim neki snimak, aha, idem na spavanje i pare mi letu kad ja spavam. Ja se probudim i vidim. Znači, ja sam zaradila kad sam spavala. Ako to nije dobar biznis... Čekaj, znači kod tebe ne važi ono što kažu, ne možeš da ležeš, a pare same da padaju. Kod... padaju same. Čekaj, Denise. Jel bude dnevno 2000? Jel bude nekad? Ne, stvarno ne. Samo mi to kaži. Stvarno ne bi. Denis, samo mi to kaži. Gledaj, neću da se bahatim. Pa dobro, sad ti pričaš o bahaćenju, čekaj. Molim te, nemoj da me zezaš. Čekaj, stvarno, jel bude 2000? Zavisi od dana, tako da kažem. Zavisi od vremena, jel? Ako je sunčano, pada kiša, grmljavina. Sneg. Pa dobro, da, kada je loše vreme, svi su kući, svi traže snimke. Znači, kada je loše vreme, Denis puca. Uf, dobro, Denis, reci mi, jesi imala ti neke te trojke, dvojke, četvorke, jesi imala ta neka grupnja, druga? Pa šta ja nisam imala. A? Iskreno, šta ja nisam imala. Bolje da pitaš šta ja nisam imala. Šta nisi imala? Prije ćemo završiti. Šta nisi imala? Pa, to što sam već prije pomenula neke da, te stvari, ali u stvari više manje ja nemam nikakvih. Dobro. A reci mi, primijetio sam da nemaš obrve uopšte. To je sada najnoviji modni trend. Meni kakav? Je stilista rekao, aj obrijaj obrve. Molim je... te, kamerman, kolega, molim te približi ovo, pogledaj ti te obrve, ona uopšte nema. I šta je sad to moderno? Hoće mi pojasni što, to nisam viđao. Deniz? Sada da, uhvatite moje obrve, uhvatite aha, moje evo, obrve, tu je jer ih hvatate. Mm-hmm. Nema ih, obrijene. A što? To je sada novi svjetski trend. Sad su počele sve zvezde da me kopiraju, samo čekam još balkansku estradu da počne da me kopira. Ko će prvi da te iskopira? Pa iskreno, žena onako, možda na kraju će Nuči da me iskopira. Ali si se ti zalepila za tog Nučija? Pa znate, meni se sviđaju malo ovako androgeni muškarci, znaš, on ima stil nešto između žene i muškarca, nosi korsete i to je meni baš privlačno. Ali ti se sviđa još neko tako? Pa možda... Ko? Kaži slobodno. Pa jedni su takvi, ali neću da se u javnosti ovako prezentiraju. A ko ti se još sviđa? Sada, imam puno švalera, imaš puno. I ovi mi se sviđaju, ali naravno neću da otkrijem. Neka se muškarci same hvale, evo švaleri. Mm-hmm. Šta je za tebe švaler? Šta je to švaler? To je neki muškarac sa kim imaš neke intimne odnose. Bezobrazne, aha, žestoke, grube. A čekaj, ali to znači da ti to s njim imaš, a da njegova supruga i tvoj dečko ne znaju? Pa nije nujno da ima supruga. Ima je ili nema, to meni...
Dobro. To meni nije bitno. Tebe to ne zanima, jel? Ne, ja sam slobodna devojka, ja nikoga ne varam. Aha, dobro, a reci mi, jel ti se dešavalo da budeš oženjen muškarcima? Kako da ne? Aha, pa se kaješ zbog toga? Ne, kajem se ništa. Ne. Bilo mi lepo, imali smo se lepo, puno ljubavi, erotike, poklona. A šta sutra poklona. Se desi, čekaj, a šta sutra se desi i ti se udaš? Imaš porodicu i tebe suprug tako vara. Pa iskreno, ja bi... Veruješ u karmu? Lakše bi uprostila neku fizičku prevaru nego neku emocionalnu prevaru. Aha. Lakše bi to uprostila. Ne znam, nekomu se desilo, bio je pijan. Svakako to ljudi imamo fizičku potrebu, kraj kraja, pogotovo muškarci. Dobro. Ali da emocionalno nekog varaš, dobro. To nikako ne bi uprostila. A reci mi ovako, javno si pričala o svim tim stvarima kako si koristila nedozvoljene supstance i neke opijate. Jel si danas to ne koristiš? Pa trudim se. Uh-huh. Ja sam bila malo nazad opet na rehabilitaciji. Još jesam, još imam seanse, tretmane. Ja baš vrlo lako padem pod uticaj, pogotovo kad je neko društvo, kad idemo neki društveni događaj, to je meni okidač, tako da trebam vrlo da se pazim. Jel možemo večeras da pošaljemo poruku svim gledalcima da je to štetno i da naravno, ne treba da radimo? Ja se nadam, iskreno nadam se da ću neko iz toga barem izvući neku pozitivnu poruku da se to ne radi. Alkohol šteti svima, prvo šteti sam sebi i onda okolini. Vidimo kako muškarci postaju agresivni, tučaju žene. Recite ne alkoholu, ne drogama, ništa dobro vam neće donijeti. Tako da nadam se da sam ja komu pomogla sa time, pošto teško je da sam sebi uopšte priznaješ da imaš neki problem. Dobro, ti si priznala javno. Jesam. Ti si javno govorila na sve te teme i ovaj čas smo poslali jednu jaku poruku. Ne. Ne. I ja tebi želim da istraješ u tome i da završiš sa tim nekim stvarima. Hvala ti, Stefan. Da. Deniz, jel želiš da te pitam nešto što te večeras nisam pitao? Jel imaš neko pitanje? Pita šta želiš. Pita šta želiš. Dobro. Reci mi, da li bi volila da se pomiriš sa svojim očuhom? Da. Da. Jeste voljela bi. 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 Dosta mi znači, dosta mi je pomogao u životu. Ja na neki način, ja ga razumijem, izlazi iz ove konzervativne sredine. I tako ja, kako ja sam ipak neka liberalnija žena, imam neke drugačije stavove, drugačije poglede na svet koje nema svak, koje svako ne razumije, tako da. A Deniz, puno ljudi tebe komentariš u negativnom smislu. I puno ljudi kažu za tebe da apsolutno tvoje pojavljivanje je negde loše. I da ti negde propagiraš nemoral i nezdravi život. Blud, razvrat. I sve to predstavljaš negde kao normalno i kažeš ja sam takva. Šta ti sad imaš da poručiš tim ljudima da kažeš? Sasvim suprotno. Izvoli. Ja se ne tučem, ja se ne svađam. Ja živim zdrav život, ja brinem o sebi, o svom izgledu. Ja iskreno priznajem u porucima. Svi na estradi smrće. Ali niko ne priznaje. Ja sam jedina koja kažite tomu ne. Tako da ako vam erotika smeta, ovo koje je najnormalnije, ako mislite da je to loš uticaj, onda... Jesi ti loša osoba? Pa nisam. Ja nikome ništa žalo ne bi uradila. A jel tebi puno srce? Jesi ispunjena? Jel ti je duša ispunjena? Nije. Pa kako? Mislim... Znate kako je. Dobri ljudi često naiđaju na neke loše ljudi. A što ti je, Deniz, prazna duša? Što ti je neispunjena duša?
Pa nije da mi je prazna duša. Dobro, nije prazna, ali što ti je neispunjena? Nije puna. Pa znate kako sam, znate, ja imam i psihički probleme, na lečenju sam i bila sam sada u nekoj toksičnoj, vrlo toksičnoj vezi koja, ja sam se gubila u tome i tako da nadam se da ću pronaći neki svoj pravi put. Da se što prije izlečim, da radim na sebi. Mnogo toga sam preživjela. Kroz mnogo stvari sam išla i borim se, ja se borim. Ja neću nikada da odustajem. Jako si iskrena. Pa tako sam. Ne mogu da lažem. Ja mislim da je ovo malo drugačija emisija od ostalih i da sam ja večeras negde zaista video neku drugu Denise Dejn. Koja je emotivna. Pa ja sam, baš sam emotivna. Koja priznaje svoje greške. Pa ja stojim iza svega. Stojim iza svega što sam. Jer tvoj život težak? Moj život je borba. A ja sam još veći borac. Ja se ne dam. Tako da svima koji to gledaju, borite se sami za sebe. Niko se neće za vas. Samo vi imate sve karte u rukama da radite nešto dobro. Sve je na vama. Jednu stvar mi reci za koju se kaješ. Pa kajam se za sve. Mislim, ja sam sama sebi najveći neprijatelj. Ja sam sama sebi najgora. Ja, svi ti poroci od kojih teško da odustanem, zbog toga se kajam. Toga me je stvarno blam. Da sad ne znam po već koliki put da idem u rehabilitaciju, ali bitno je da ne odustaneš. To je najbitnije. Denise, ja bih rekao da te Louis Vuitton štikle... Louboutin. Louboutin štikle, Louis Vuitton torbe, Guess haljine... Dizel haljine, Dizel, evo da te haljine, malo ispravim. Putovanja kroz svet, sjaj, glamur, raskoš, luksuz i hedonizam. Samo jedan paravan ranjene duše, Denise Dejn. Pa ja uživam u tome, ja uživam u svemu tome. Da li se ti sa mnom slažeš da apsolutno sve to negde što ti radiš, predstavljaš, kako danas živiš, nije Denise Dejn 100%, već da je Denise Dejn jedna emotivna devojka koja ume da zaplače u svoja četiri zida, koja ume da voli, da prizna svoje greške. Jel' tako? Ili ja grešim? Pa možeš da imaš i ti luksuzan život, da uživaš u lepim stvarima, ali isto tako si emotivan. Isto tako... Da li je negde ovo što ti radiš paravan? Da li je to... jel' me razumeš, ne? Pa razumem, razumem. Razumeš ti mene odlično. Ja mislim da ti nikad nisi pokazala pravu Denise Dejn. Pa ja sam iskrena. Ti si jako iskrena. Iskrena. Ti si, mislim, jako iskrena. Ali ne zaslužuje svako prave Denise Dejn. Ne zaslužuje svako. Znači da apsolutno nisi u javnosti pokazala onu pravu ličnost Denise Dejn, koja je možda u četiri zida sama i svoja. Jel' tako? Ne u četiri zida, nego zavisi u odnosu sa kim. Da li Anita zna pravu Denise Dejn? Naravno. Ali poznaje i Denise Dejn iz javnosti i to sve ide jedno uz drugo. Mislim da si previše, da si previše emotivna, da malo pre si rekla jednu rečenicu koja mi je zaparala uši, da si sama sebi najveći neprijatelj. Jeste. To nikad niko ne bi priznao javno.
i rekao. Pa niko nije javno priznao da je Sponžoza Oruša, pa evo mene, ja sam jedina na Balkanu. Jel se kaješ zbog toga? Ne kajem se. Ne. Ali to je loša stvar, složit ćeš se sa mnom. Šta je loša stvar? Biti Sponžoruš, ali da. Biti emotivan. Biti Sponžoruš. Nije tako. Uopšte nije tako. Slušajte me, ja mislim da svaka jedna starleta, kako bi nazvali, ima iza sebe nekog muškarca koji pruži neke dizajnerske haljine, koji pruži neke estetske korekcije. Mislimo, svi znamo koliko plate ove Instagram reklame. Da ne plate, baš verovatno i ti znaš cene kakve su, nikakve. I da je za svake starlete gdje ima neku garderobu, estetske korekcije, to stoji neki jak muškarac. Ali većina devojka se ne odluči da ovog jakog muškarca nazovu sponzor, nego ga zovu dečko, možda čak prijatelj. Da li uplaćuješ neki humanitarni novac? Da li pomažeš nekom? Naravno. Ja volim da dajem u humanitarne zanate, ali ja o tome ne pričam. Mislim okay. da nije poenta da pričaš o tome, okay. nego da prosto daš ljudima koje trebaju. Deniz, došli smo do samog kraja. Hvala ti na gostovanju, Stefane. Bilo mi je drago. Veliko ti hvala što si bila iskrena večeras. Uvek. I zaista, što smo popričali malo dublje o nekim tvojim privatnim stvarima, i mislim da smo večeras po prvi put otkrili možda i neku drugu stranu tvoju. Pa verovatno. Poštovani gledaoci, lako je ogoliti se pred kamerama. Lako je svući se i biti nag. Ali ogoliti dušu je jako teško. Vidjeli smo i drugu stranu ličnosti i vidjeli smo onu emotivnu i onu Deniz Dame iz Četiri zida. Deniz, hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala tebi, Stefane. Bilo mi je drago da si čuo i moju stranu priče. Hvala ti. Poštovani gledoci, ostanite dalje na najboljoj Hype televiziji, ne menjajte kanal. Veliki pozdrav iz Studija 2. Do gledanja, doviđenja.